Dobrodošli u set vežbi za izolaciju. Bilo bi dobro da ih možete obaviti napolju, ali ako ne možete, dovoljno je u svojoj sobi. Samo je bitno da vam plafon ne bude blizu glave. Za danas će vam trebati steper ili nešto što će da nam simulira steper, da li je to neka hoklica, stoličica, neko uzvišenje koje je stabilno pre svega i ne previše visoko. Sve vežbe ćemo raditi 10 puta. Step up. Nakon 5 puta menjamo drugu nogu. Dva. Side sit up. Jedan. Dva. Three. Four. Jedan nož ode. Jedan noga je na steperu, druga je dole. Odraz, zan. Bitno je da noga koja je gore, ona radi odraz. Four. Sudnoži nazad. Up, down. Up, and down. Gore, dole, up, and down. Exercise 5. Peta vežba. Širi se skupo. Hokica između nogu. Naskok, saskok. Naskok, saskok. Naskok, saskok. Šesta vežba. Skip. Clockwise, counterclockwise. Seven. Zadnji sklep. Down, up. Down, push. Sklek uz privlačenje kolena. Sklek, noge. Sklek. Trudi nam se da kad priključujemo koleno na grudi, da su nam prsti gore. Stopalo ne visi. Noge preko. Jedan, dva, tri, four. Ovo može da se radi sa skejtom, može i bez. Ja sam ga iskoristio da ne bih stavio na betonu. I poslednja vežba za danas je duboki iskorak. Duboki, leđa pravo, koleno skroz dole. To bilo sve, vidimo se sa nekim drugim setom vežbe.